U okviru akcije Armagedon, pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala i više policijskih uprava na teritoriji Republike Srbije priveli su 18 lica. Sumnjiče se da su širili dečiju pornografiju, snimali pornografske sadržaje, kontaktirali decu putem interneta. Iza rešetaka će biti do 48 sati kada bi trebalo da budu privedeni nadležnom tužilaštvu. Ko su ljudi koji napastvuju decu? Kolika ih kazna čeka za seksualno iskorišćavanje maloletnih lica? Na koji način decu vrebaju pedofili putem interneta? I postoji li način da svoju decu zaštitimo? To pitamo Igora Jurića, osnivača fondacije Tijana Jurić, on je gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Uhapšeni se sumnjiče da su u dužem razdoblju posredstvom interneta, korišćenjem aplikacija za deljenje fajlova ili korišćenjem pojedinih pretraživača u cilju prikrivanja lokacije preuzimali, sačuvali na hard diskovima računara i delili sadržaje nastale iskorišćavanjem dece u pornografske svrhe. Recite mi za početak, šta se dešava sa tim zaplenjenim materijalom? Je se on uništava ili se čuva dok god se suđenje ne završi? Ono ne sme da se uništi, naravno, dok se suđenje ne završi i moram da istaknem da smo mnogo tih materijala, upravo i zahvaljujući tim materijalima, danas i neke radionice koje naša organizacija radi po celoj Srbiji, nekako ljudima dočaravamo koliko je u stvari to ozbiljan problem. Kasnije, zaista to jeste dobro pitanje, šta se dešava posle suđenja, to zaista ne mogu ni da kažem, to jeste dobro pitanje za Ministarstvo unutrašnjih poslova, da do suđenja znam i za samo suđenje je ključno da takvi dokazi postoje i da budu ključni u samom sudskom procesu. Međutim, šta se posle dešava, evo, i jeste dobro pitanje za mene, ne znam ni ja. Pa dobro, ali stvarno bi trebalo da to istražimo, jer to bi trebalo posle svega da se uništi. Da, pretpostavljam da i to jeste nekako slučaj. Mislim da je sigurno nije ni u interesu Ministarstva unutrašnjih poslova da se to negde arhivira. Sa druge strane, možda i jeste kroz takve primere, to je uvek nekako dobar pokazatelj na šta su ti kriminalci, ako ih tako mogu nazvati, ne znam koji je pravi naziv. Zločinci. Zločinci, silovatelji, ljudi koji zaista zlostavljaju decu. Možda je to zaista i pravi i krunski način i dokaz kako stvari oni traže najbolje moguće načine da se priđe deci. To jeste dobar primer i mislim da je, ako pogledamo načine vrbovanja dece iz godine u godinu, iz dana u dan, zaista su kriminalci uvek u nekoj prednosti, bar jedan korak ispred naše policije i to nije ništa čudno, zaista se oni dovijaju na razne načine, zaista se udružuju i veliki broj njih, mada nije generalno, ne možemo da generalizujemo stvar, ali veliki broj njih jeste tehnološki zaista dobro obučen da bi takve stvari mogao sakriti, jer videli ste ovde u ovom i sami ste pročitali da su na hard diskovima određeni materijali. Danas se uglavnom, ako pogledamo ljudi koji su tehnički obučeniji, oni na cloudu, negde u oblacima čuvaju te materijale i oni nisu dostupni na hard diskovima. Nekad je to bilo mnogo lakše. Uđe policija, ima osumnjičenog, zapleni kompjuter, odmah tu možete ili telefon, odmah izvadite te dokazne materijale, međutim oni se danas dovijaju i zato je ta digitalna forenzika mnogo bitna i mislim na tom polju moramo mnogo više da radimo da bi upravo mogli da dokažemo ovo što su sada pripadnici MUP-a uradili i da se kasnije ljudi da. Dakle, ono što je takođe važno, mislim, reći, oni danas idu pred tužilaštvo i danas će u stvari biti određeno, bit će doneta odluka o određivanju, produžavanju pritvora ili ukidanju. Dakle, da budemo precizni. Ali šta je meni ovde u ovim vestima bilo neverovatno? Dakle, piše u današnjoj dnevnoj štampi da je većina pedofila uhapšena u svojim domovima na očigled svojih porodica. Najveći broj njih, kad pričam o zločincima, naravno dobro krije te svoje nagone. Ja ću vam reći slučaj koji i uvek ga pominjem, zato što mi je to onako bio jedan pravi primer vrbovanja i na kraju dobro odrađenog posla same policije. Čoveka iz Beograda koji je, sad mi stade mozak, ne mogu imena da se setim, ali setuću se u toku emisije, koji je takođe bio ugledan biznismen, uslovno rečeno, radio je posao, 60 godina, dve ćerke koje već
koje su već odrasle. I kada je policija došla i kada su ga uhapsili na željezničkoj stanici, autobuskoj stanici ovde u Beogradu, jer je on čekao devojčicu koja je trebala da dođe na ugovoreni sastanak, gde je već policija bila umešana, kada su mu ušli u kuću i kada su mu pronašli tone materijala na njegovom računaru gde se seksualno zlostavljaju deca od 4, 5, 6 godina, njegova porodica je bila naravno šokirana. Oni su kasnije i podneti zahtev za razvod braka, ali sam razgovarao sa suprugom čoveka i onda je ona rekla, ja sam šokirana, ja ne znam s kim sam živela. Nije primetila ništa. Nije primetila i to je nešto što je uglavnom nekako... Porodica je tu da se krije ono što se dešava u stvarnosti i ono što oni u stvari imaju svoje nagone. Da, ali kada se kaže pornografski sadržaj koji uključuje i bebe, dakle, šta se, pa vi pominjate deca od 3-4 godine, mi još uvek ne znamo detalje ovog videomaterijala, fotografija i tako dalje, ali šta? Šta se to dele? Deli video snimci? Da, dele se video snimci. Ono što je... Zlostavljanja dece? Zlostavljanja dece koja su, da, eto uzrasta, sad su i ljudi iz ministarstva pomenuli da su to bebe u pitanju. Nama je to nepojmljivo, ali mi se susrećemo sa tim materijalima. Mi u organizaciji se susrećemo zato što nam Net Patrola radi upravo na prikupljanju takvih materijala nakon prijava samih građana. I to je nešto što je, nažalost, surova realnost današnjice. Ono što je jako... Dobro, još uvek nemamo podataka da se takvi materijali snimaju u Srbiji. I to je nešto što je još uvek dobro. Najveći broj tih materijala dolazi sa Filipina. Međutim, najveći broj servera gde se skladište ti materijali, odakle se prikupljaju, kupuju, su u Holandiji, više od 90%. Znači, to se prodaje, postoji cena i tarifa. Da, naravno, naravno. Od samih fotografija koje nage dece i možete čak da filtrirate. Vi danas da uđete, jednom ćemo možda to i pokazati, da uđete na jedan pedofilski sajt, vi možete da filtrirate materijal, način koji pedofil bira dete kojemu se sviđa. Znači, da je to dete od 3 do 6 godina, da ima crnu kosu, da je dečak ili devojčica. Čak imate i možda poreklo, geografsko poreklo, da li je to možda neko želi baš da ima, da uživa u seksualnom zlostavljanju deteta iz Srbije. I to su stvari koje su danas realnost. Kad kažete da jednom ćemo ući, to znači da su to sajtovi koji su otvoreni? Nisu, oni jesu otvoreni. Ali se plaća to? Ulazi se, da, ulazi se preko Tora, to je jedan pretraživač, kao što je Google pretraživač. Preko njega možete ući na takav pedofilski sajt, morate se aktivirati, morate naći način kako da uđete, jer oni uglavnom traže od vas da bi vi ušli na takav sajt, traže protiv uslugu. Vi morate nešto svoje da pošaljete da bi mogli doći. Znači, zatvorenog je tipa. Zatvorenog je tipa, međutim, ljudi se prepoznaju, ljudi, to je pedofili imaju između sebe jedan lanac prepoznavanja, način kako funkcionišu i ta razmjena materijala je vrlo... Kako funkcionišu? Kako se raspoznaju? Danas... Ko su pedofili? Koja je to psihologija? Ko su ti ljudi? Pedofili su... Ja sada malo je ružno govoriti o procentima, jer i sam sam muškarac i često dobijam razne osude kada govorim, ali čini mi se da negde oko 30% muške populacije prevashodno ima taj nagon za iskorišćavanje dece. 30%? Da, to je zaista jedan veliki procenat i ljudima je to potpuno... E sada, postoji ljudi koji ipak ne prelaze taj nivo i znaju i svesni su onoga što im jeste problem i ne idu, ne prelaze granicu. Ono što je internet doneo u Srbiju i na globalnom nivou je to što danas ti ljudi, kada dobiju i lakše dolaze do materijala, dakle dođu do materijala i slike nage devojčice ili nagog dečaka, to su recimo deca od 3-4 godine, onda želi da vidi i seksualno zlostavljanje, znači video materijal da se seksualno zlostavljaju deca, kasnije je taj proces uvek gotovo isti i želi da se dođe do kontakta. E sada, neko ne prelazi tu granicu i zadovoljava se time što će možda videti fotografiju deteta i tu nekako napravi tu barijeru, međutim ima neko ko zaista nema
nema granica, to su ovi ljudi koji su i danas uhapšeni. Ali ovo je cela mreža, dakle, je li tako? Naravno, mislim, nije to mreža. Ako pogledate... Jesu ovo pojedinačni slučajevi, to je moje pitanje, ili ovo mreža pedofila u Srbiji? Ono što ja mislim, ali ne mogu da govorim, zaista jer nije još MUP izašao sa konkretnim podacima, da ovo nije organizovana mreža bila. Oni su na... Pojedinci koji su na određenim lokacijama i koji su bili prijavljeni od roditelja, same dece i na osnovu toga ili možda istražnim radnjama samog MUP-a. Ne mogu da govorim da je organizovana grupa, što ne znači da takve grupe ne postoji u Srbiji, jer zaista se velik novac vrti oko samih materijala i to je nemoguće raditi, a da neko se time profesionalno ne bavi. Znači, ti ljudi postoje kod nas u Srbiji, oni uzimaju ozbiljan novac, zato što i postoje ljudi koji konzumiraju takav materijal. Da. Još krajem decembra prošle godine ste bili kod mene i isto ste nas sve onako iznenadili i šokirali podatkom da je broj pretraga za dečijim pornografskim sadržajima tokom 2020. godine porastao čak za 200%. To pamtim kao juče da ste rekli. I takođe i broj profila koji se bave prikupljanjem takvog sadržaja je takođe porastao. Šta nam je sa 2021. godinom? Evo nas u novembru mesecu. Ono što vam mogu reći, još ću se vratiti na 2020. zato što još nemamo statistiku za 2021. Ali ono što vam moram reći i što je tačan podatak, a to je ako uđete danas i na sajt neke MEC organizacije, to je Nacionalna evidencija nestale i zlostavljane dece u Americi, koja prikuplja od Facebooka, od Instagrama, od TikToka, od svih Google-a, recimo, svih najjačih kompanija i najposećenijih, 46.000 linkova je bilo sumnjivog porekla u Srbiji, gde se pretraživao materijal sa seksualnim zlostavljanjem dece. I to je jedan podatak koji je tačan i to je podatak organizacije gde se slivaju iz svih država sveta se slivaju podaci. Mi smo razgovarali sa ljudima iz Interpola, upravo su nam bili na konferenciji pre nekoliko dana. Oni kažu da Srbija još uvek nije država koja je ugrožena, uslovno rečeno, i da ne moramo da budemo zabrinuti zbog takvog jednog podatka, ali ponavljam još jednom, još uvek nismo država porekla, u smislu da osim tih linkova gde se pretražuje, nemamo još uvek zlostavljanja dece i koje se snima i koje se kasnije prodaje. Međutim, ako pogledate taj podatak, 46.000 linkova gde se dolazilo i pokušalo doći do dece, onda zamislite koja je cifra i kolika je brojka ljudi koji su zaista opasnost za svako naše dete u ovoj zemlji. Ogromna. Ali isto tako me interesuje koja je to društvena mreža danas najopasnija. Pa kažemo, nema veze, Facebook, to je... Facebook je pitoma društvena mreža, je li tako? Facebook je mreža, uvek klinci kažu da je za matorce i da više... Pa zar nije to opasno? Pa jeste, međutim, postoje mnogo drugih... Jer ti matorci će staviti svoje dete... Ne, naravno. Ne, pričam zato što deca više ne posećaju često Facebook. A šta su, TikTok je sada? TikTok, međutim, ima druge dve mreže koje su mnogo atraktivnije za decu, a opet pristupačne odraslima i mnogo opasnije. Za mene su dve trenutno najaktuelnije mreže su Omegle. Omegle je jedna društvena mreža gde možete zaista čim uđete na mrežu već možete uživo videti jedan odnos, seksualni odnos dvoje mladih ljudi i gde oni sami sebe snimaju. Pa smo imali nekoliko primjera. A to je kao erotska mreža, ja? To je mreža, društvena mreža kao i Facebook. Znači, nema tu. Samo što je ne ograničava ono što ograničava Facebook. Vi ako danas okačite jednu nagu fotografiju na Facebook, on će jednostavno prepoznati da je to štetan materijal i on neće dozvoliti. Ili na Instagramu. Ili na Instagram. Ali Omegle dozvoljava sve. Čak je naravno poželjno, čak možete da zaradite neki novac i to je atraktivno za često za našu mlađu populaciju. I druga mreža koja je izuzetno opasna i moram da kažem da imamo direktan kontakt sa njom u smislu da imamo i danas jedan sudski proces koji nam je u toku upravo koji je krenuo sa Grindr društvene mreže. To je društvena mreža gde se uglavnom okupljaju homoseksualci i veliki broj naše dece je
tu, na toj mreži, naše maloletne dece. I uvek kažem da se ljudi i roditelji ne zabrinu ako vide da su im dece na toj mreži. Ne mora da znači da je dete automatski homoseksualac, nego jednostavno interes i neka znatiželja često ih odvede na tu mrežu koja je izuzetno opasna. Ljudi koji su tu znaju da je to osetljiva priča, odrasli ljudi i onda manipulišu osjećanjima dece, njihovim godinama u smislu da traže neku fotografiju ili slično. Kasnije ih ucenjuju i to bude veliki problem u nekom narednom periodu, zato što u gotovo 90% slučajeva dolazi do fizičkog kontakta i teškog seksualnog zlostavljanja maloletnika. I sad će svaki roditelj koji razmišlja impulsivno reći ukidam sve društvene mreže. Nema više ničega. Naravno da je to nemoguće. A zašto je nemoguće? Apsolutno je nemoguće. A zašto je nemoguće? Šta će im društvena mreža? Pa zato što je to jednostavno jedan trend i to je danas život. I mi to ne možemo da ukinemo deci. Mislim, možemo i mislit ćemo da smo uradili nešto, ali ćemo uraditi potpuno pogrešnu stvar. Glupo je i potpuno beskorisno iskraćivanje vremena na internet. U smislu... Sad ako pogledate, do juče smo govorili, nemoj da provodiš 10 sati na internetu, koliko provodiš, idi napolje, igraj se. Danas korona, budi sad na internetu, klikći, traži i školuj se preko interneta. Znači, to je gotovo nemoguće. Mi imamo drugu obavezu. Mi imamo obavezu da zaista naučimo dete šta je opasnost, kako prilaze predatori, gde može da bude zamka, šta da ne urade, a da ne budu žrtve seksualnog zlostavljanja. I na kraju krajeva, ono što je najbitnije, ako se i nađu u tom problemu, da mi kao roditelji zaista zadobijemo njihovo poverenje. Ali se poverenje ne može zadobiti tako što ćete vi danas, posle vašeg radnog vremena, jer ste umorni, naravno, rano ste ustali, puno ste imali posla, iznervirali ste se, pa ćete doći kući, pitat ćete vašu decu kako je bilo danas. Oni će vam reći, pa bilo je dobro, vi ćete sesti na drugu stranu, nastavit ćete svoj radni dan ili ćete već imati neke druge planove. Ne, sa decom treba da sedneš, da se udubiš u to njihovo bilo je dobro. Da pitaš ko su ljudi s kim si se dopisivao ili dopisivala, kakav je bio razgovor, hajde da vidimo zajedno. Na taj način će se stvoriti ta neka prisnost i poverenje da vaše dete može da vam kaže, a da vi nećete odreagovati impulsivno i da nećete reći i pitati ih, sad ću da ti zabranim sve društvene mreže, zato što ćete vi biti svesni, pogrešit ću ako to uradim, daj da mi zajedno prođemo kroz tu proceduru i da osamostalimo dete u tome što radi na internetu. Tako je. I samo za kraj da kažemo da upravo tim razgovorom su ovi razni predatori uspeli da pridobiju decu i da je taj razgovor neke od ovih devojčica zbog kojih je nekolicina i uhapšena zbog podvođenja su se okrenule drugima, a ne svojim porodicama. Da, ja ću samo navesti primjer, opet se vraćam na ovaj primjer gde sada imam u toku suđenje. 4 žrtve su bile u pitanju i 4 dečaka. To je vrlo interesantno, znači nisu devojčice bile. 4 dečaka su bile u pitanju i zločinac je bukvalno tipovao decu gde nema muške figure. Znači, otac postoji, živ je, međutim, nema ga u porodici i on je tipovao takve žrtve. Šta, razvedeni su? Da, razvedeni su, pa ne žive zajedno. On je bukvalno na taj način dolazio do dete se otvori. Kada stekne neko poverenje, dete se otvori. I on je vrlo lako dolazio do tih informacija da tu muške figure nema. I on se postavljao kao zamena. Ja sam tu, ja ću ti biti i na taj način je sticao poverenje. Hoću da kažem koliko su manipulativni i na čime se sve služe da bi doprli do osjećanja. I koliko su posvećeni to? Apsolutno. To im je posao. To je način života i druge strane, kada su oni već ušli u tu materiju, imaju svoju klijentelu. Pričamo sad opet o toj organizovanoj nekoj mreži. Ne mogu reći organizovanoj mreži, nego znaju se između sebe. Na taj način i mogu da finansiraju sebe time da ne izlaze mnogo i da mnogo vremena provedu na internetu. I to je jednostavno način koji je nezaobilazan. I samo ću još minut jedan ću vam oduzeti. Mislim da kada pričamo i nije samo i do roditelja, i to je jako bitno naglasiti, mi ne možemo sve da sad kažemo i uperimo prst, ej, roditelji su krivi. Ali s druge strane, mislim da recimo i neke mogućnosti koje se otvaraju u drugim evropskim zemljama, a tu pre svega mislim na fotorobote, gde se napravi jedan lažni profil, vrlo identičan jednoj pravoj devojčici, sa velikim brojem fotografija, sa vrlo dobro napravljenim lažnim profilom i da komunicira sa takvim ljudima. Mislim da je ključno da se to ozakoni i da takve ljude možemo mi prevariti u smislu i vrbovati, namamiti,
a da na taj način ne dovodimo rizik. Pa je to u nekoj priči, proceduri? Mi ćemo se zalagati za to, zašto je to sada jako aktuelno u drugim zemljama. Kod nas možete vi danas da namamite nekog, bilo koga, sa lažnog profila, međutim ne možete da ga procesuirate kasnije. Na ovaj način, kad bi se to zakonilo, mislim da bi bila ključna, zato što ni ti ljudi više ne bi bili sigurni da li komuniciraju sa lažnim profilom ili sa pravim i da li će možda kroz neki razgovor biti trenutno aktuelno i na naslovnoj strani današnjeg Blica je suđenje koje je u toku Miki Aleksiću. Mikina odbrana ponižava žrtve i zatrpava sud kvazi svedocima i trenutno jeste aktuelna priča, ne trenutno, nego već poslednjih, sad će već još malo godinu dana, priča o zlostavljanju maloletnica u školi glume. Javnost je uključena u to mesecima unazad, bije se bitka, jedni su za, drugi su protiv, jedni veruju, drugi ne veruju i tako dalje. Potpuno je slučaj otvoren za javnost i do kraja samog procesa suđenja ćemo svi biti upoznati i sa detaljima. Nadam se da nećemo onim najsitnijim detaljima, ali da li smo isfrustrirali kao društvo kroz ovaj slučaj buduće žrtve da javno prijave nasilje. Želim, pošto smo pričali o slučaju Aleksića od samog početka, želim da mi kažete kako gledate na celu medijsku podršku i na ceo slučaj suđenja učitelju glume. Potpuno ću se složiti sa vama da je vrlo i da neće biti dobro da čujemo sve do najsitnijih detalja upravo zbog žrtava, naravno. Sa druge strane, jedno vrlo kompleksno pitanje, sa druge strane čini mi se da nema sada medija i cele priče oko medija i podrške medija. Pojedinih, slažem se. Mislim da ovaj slučaj ne bi ni dobio ni taj publicitet, ni siguran sam gotovo da ne bi ni došlo do sudskog procesa. Tako da je to jedna stvar oko koje možemo polemisati. Ja sam uvek za to da bez obzira čak i kada i često sam ja bio na neki način progonjen od određenih medija, ali uvek sam gledao tu dobru stranu, zato što se o nekim problemima pričalo i neke probleme smo možda čak uspeli rešiti. E sada, s obzirom da radim sa žrtvama seksualnog zlostavljanja, zaista maksimalna podrška i Mileni i Ivi i svim drugim žrtvama. Međutim, ono što ste rekli, ste potpuno u pravu. Mislim da ne samo ovaj, nego slučaj Branislava Lečića i nekih drugih slučajeva mogu zaista da obeshrabre žrtve zbog svega što se dešava. Ali slučaj Branislava Lečića ne postoji. Za mene postoji. Naravno, kada pričamo o nekom procesu postoji, ja sam u kontaktu sa Danielom Steinfeld, nekako potpuno joj verujem na sve ono što je ona rekla i to je moj lični stav. Može neko da se ne služi sa mnom i može da me osudi zbog ovoga, ali to ja iznosim ono što ja generalno... Dobro, s obzirom da ste sarađivali sa Branislavom Lečićem upravo u vašoj fondaciji, da li ste i sa njim razgovarali? Nisam razgovarao sa njim i mislim da nema potrebe da razgovaram. Mi se zalažemo i borimo se za prava žrtava i mislim da bi bilo besmisleno da razgovaramo. Mislim da i više nemamo čemu da razgovaramo, ali sa druge strane i drugi slučajevi koji su bili izloženi javnosti. A kako je moguće, Igore, mislim sad otvarate teme koje su, kako je moguće da kažete danas, ako je tužilaštvo odbacilo slučaj, na osnovu čega ga vi ne odbacujete? Ne odbacujem ga zato što verujem žrtvi. Ne odbacujem ga zato što znam kroz šta prolaze žrtve i znam koliko je teško tako nešto reći. Pa kako je moguće da onda tužilaštvo nije krenulo u taj proces? Pa zato... Objasnite mi kako, ne razumem to. Jer sad to nas zbunjuje. Ne da ja ne mislim da je svet crno-beo, ali kako je moguće da imamo tužilaštvo koje kaže ne postoji slučaj, a vi kažete... Za mene je to slučaj. Za mene to jeste slučaj i dalje. I ponovit ću još jednom. Ponavljam, danas kod nas je teško... Jel znate nešto što tužilaštvo ne zna? Ne, znam ono što mi je Danijela pričala i znam ono što je pričala u javnosti i na samom, kada je bila i razgovarala pred istražnim organima. Znači, ja to znam i ja zbog toga. Ponavljam još jednom, niko ne može da shvati
koliko je teško o tome govoriti i koliko je teško dokazivo seksualno zlostavljanje. I zbog toga sam na strani žrtve. Nije da nešto ja znam više od onoga što zna Danijela. I zbog toga, ponavljam još jednom, mi moramo... Dakle, nije stvar poverenja ili nepoverenja, nego je stvar dokaza. Upravo to. I to je ono što... I to je ono što je u mnogim slučajevima u Srbiji problem, pogotovo kada pričamo o seksualnom zlostavljanju. Mi još uvek imamo neko drugačije mišljenje. Ja sam najveći broj kritika na svojim društvenim mrežama, da je uglavnom imam podršku žena, što je vrlo interesantno, dobio kada sam javno izneo svoj stav po pitanju Branislava Lečića. Jer Branislav Lečić je ikona, glumačka legenda, gde jednostavno je nepojmljivo našem narodu da neko i takav može da bude seksualni zlostavljač. A kada pogledate i ove ljude, ovih 18 koji su uhapšeni, najveći broj njih su porodični ljudi, ugledni ljudi iz svojih mesta, neko za koga se tako nešto i ne pomisli. E, ja upravo pričam za ove stvari, je jako bitno da shvatimo da to može biti svako od nas. Mnogo vam hvala na gostovanje. Hvala vam.